jedne strani politika, mi smo veoma fokusirani na pregovore vezane za proširenje Evropske unije, poglavlje 19, znači socijalni i društveni razvoj, društvena inkluzija, zakon o radnim odnosima, socijalni dijalog i tako dalje. To su svakako prioriteti sa naše strane. Što se tiče praktične podrške na lokalnom nivou, mi takođe veoma blisko sarađujemo sa službom za zapošljavanje i ono što činimo su stvari aktivnosti koje se međusobno dopunjavaju. I tu ima dosta programa koji su direktno fokusirani na ove ranjive grupe u zemlji. Sad bih želeo da stanem ovde, da se zaustavim i da vam poželim uspešnu implementaciju ovog programa. Hvala na pažnji.